Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama, lepa Brena i Senida. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada, lep Ivanah, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobro večer svima. Kako ste se, dobro? Sve cool? Da. Aaaa! Zvučilo kao da niste dobro. Kao, kako ste se dobro, da li je neko zgazio? Da! Anči, si ti provalila koliko vuče tvoj kadar ovo po nogama? Pomislio bi neko da si visoka ko Lepa Brenović. Ja da, a? Ne, sad sam gledao na TV-u, baš u noga, brate, 2 metra. Svaka čast. Ako možete meni isto tako, molim vas. Da ja malo, a? Bilo bi okej. Kad sam već kod toga, Lepa Brena večeras i Senida, ne znam da li sam rekao, da. O da, o da. Ja sam kao mali uvek mislio da li ću ikada upoznati Lepu Brenu. Kad ono... Dobro, ja predlažem krenem od sporta, može? Ej! Da li, mi sad, kad Partizan igra drugu utakmicu, večeras? Da, pa dobro, večeras je četvrtak za mene kad snimam ovo. Znači, sad ne znam da li da im čestitam, moram čestitam prvu, svaka čast. Stvarno, evo. Dajte jedan aplauz, nemoj da ste... Nemoj da ste ciganske cave. Vidi, moja prognoza je sledeća. Da će oni stvarno dobro da prođu ovde, a da ćemo mi da uzmemo obe titule, znaš. Tako da, ja mislim da je to okej. Titule se broja, a ne hrabri nastupi. Inače, svi smo cigani ovde, izvinjam se publici, tako... Šta da radimo? Ovo je, da. Dobro. Jedan mladić istrčao je ceo beogradski maraton u Informer majici, jer je skapirao da se brže trči ako te jure. Da. Još jedan naslov, kako je jedno poznanstvo dovelo bračni par iz Nemačke u Zaječar? Znajući Švabe, verovatno je u pitanju poznanstvo sa drugim bračnim parom. Ili takozvana cvajta. Suplementi koji mogu da pomognu u borbi protiv stresa. Nemačko državljanstvo, na primjer. Kao najvažniji suplement. Važna vest, Andrej je promenio pol, a onda tatu molio za oproštaj. Ali oprostio je ćale, očevi su slabi na ćerki, to je... Izmišljen je pametni pištolj, ne znam da ste to čuli. Da, pametni pištolj prepoznaje lice vlasnika. Znači, kad je frka prvo u sebe, pa u napadač. Inače, neće da... I dobra je stvar, jer ako stavite na slepočicu, on neće da okine, jer nije prepoznao lice. Razumete? Sve se rešava. Čovečanstvo napreduje, neverovatno. Motori na vodonik će skratiti letove, bar dok ne budu usavršeni. Potrošila 20.000 evra da bi imala najveća usta. Zadovoljstvo ne može rečima da iskaže. Jedan zanimljiv podatak, svaki treći muškarac nije otac svoje dece. Što znači da ako nemate decu, verovatno ste im otac. Akrobatkinja poginula tokom izvođenja tačke na trapezu jer muž nije uspeo da je uhvati. Možda je gledao neku dobru ribu u publici. Slobodno, slobodno, nema brineš ništa. U, kakve cupile.
Ili je skuvala nešto pogrešno, ko će ga znati? Šalim se. Vi znate da sam ja protiv nasilja nad ženama. Ali isto tako znate da me očigledno nijedan Srbin ne shvata ozbiljno. Ova četiri znaka otkrivaju da pijete previše alkohola. Za početak, to što ima dva znaka. U Srbiji sve više mladih postaju plaćene ubice. Ima posla ko hoće da radi. Normalno. Mislim, ne mogu sveti koji, ja mislim da je Kraljevo. Kraljevo, da. Koliko puta sam bio u Kraljevu, ne mogu da verujem, oni divni ljudi. Znate, najveći broj ovih plaćenih ubica je iz Kraljeva, od svih Srba plaćenih ubica. Tako da, teo sam kažem samo da je Kraljevo divan grad, tamo su mu uvijek dočekali kao svog. Nemo da me pobrkate slučajno, znači ja sam, ja vas volim. Ja vas volim. Na... Jedan vrlo zanimljiv naslov u novinama. U Zemunu, u Lagumu, pronađeno telo muškarca, čiji se pol i starost ne mogu utvrditi. Pošto je muškarac, ja bih tipovao da je muško. Ja mislim da je muško, evo da pomognem istražiteljima. Od 1. maja poskupljuju struja i gas. Dobro je, samo da ne poskupe čumur i ćevap. Strašno su skočile cene, ali pratite to? Da. Šta bi tek bilo da nam ne ide ovako dobro? Da, puta dva skoro neki proizvodi, nevjerovatno. Iste krave, isto mleko, ne znam zašto je skuplje. I više puta, da. Jesu jaja bila skupa za Uskrs? Ja ne znam, ja se kucam ovim Faberžeovim, ali ne znam da li su ova... Ne znam za kokošija da li su... I pijem mleko iz uvoza samo. Ja... Da. Na? Kako da ga spasemo, stradaće? Jao, evo je ptičica opet na mikrofonu, vidi. Znate šta ja mislim da se dešava sa ptičicom? Ptičica dođe ovde u moj deo i onda kaže, ja, što je hladno ovako, zar nije proleće duš? I onda pređe... Mislim da je to. Da. Ako dođem ispod ptičice da me pokaki, da li to zna, da li se broji u lovu ili mora slučajno da me pokaki? Mora slučajno? Bože, da sam znao ranije, ja sve ovako idem ispod ptica. Nisam, mislio sam da je to... Dobro. Veliki naslov, prijateljstvo ovog Red Rivera i Prasića topi i najtvrđa srca. Sve dok najtvrđa srca ne počnu da tope Prasiće. Što se pre ili kasnije dogodi. Uznemirujuća vest, profesor gimnazije koristio kokain za vreme maturske večeri. Strašno, ova današnja deca nude koga stignu. Čovjek taman stavio dve paralele u jednu ravan i oni naišli... Hrišćanka žari i pali na OnlyFansu. Bog me je poslao da budem porno zvezda. Pa ko gleda, nek nameni. Ali Čirilicu, molim vas, to je jako važno. Htio sam da najavim 16. festival nauke pod sloganom Novo doba. Održat će se od 4. do 6. maja na Beogradskom sajmu u halama 3 i 3A. Ugostit će više od 800 učesnika iz Srbije i inostranstva koji će predstaviti više od 170 naučnih programa. Tako da vas pozivam da malo da i nešto pametno vidite. A mi gledamo zanimljive činjenice. Kontraceptivne pilule deluju i na gorile. Nije bitno kako znamo. Srce žene kuca brže od srca muškarca, pogotovo ako srce muškarca ne spusti dasku na veće šolje. Neophodno je dodatno osnaživanje vojske Srbije kako bi izdržala prikaze snage koje svake nedelje organizuje vlast. Da bi se rashladili, nojevi uriniraju na svoje noge. To u prirodi rade još samo Srbi na beer festu. Čovek ima 2,3 miliona znojnih žlezda. Istraživanje je sprovedeno u autobusu GSP-a. E, sve o ovoj emisiji govori činjenica da kod drugih dolaze smrdi bube, a kod mene zeba. Jel'o? To je, mislim, e. Najverovatno. Veliko pitanje je zašto su Putinu važna međunarodna sportska takmičenja. Ukinuli mu Netflix, pa ne zna šta će od sebe nedeljom. Normalno.
Transrodni muškarac iz Manchestera slučajno ostao trudan, a transrodni muškarac sa Banjice još uvek pokušava. Mora da nađeš pravog džuvegiju. Da bi transrodni muškarac Bane ostao u drugom stanju, mora prvo da donese tu tešku odluku, da li je... i da onda nađe neko ko će da mu... Pa mislim, ako se odluči, nije bitno. Trojica mladića uhapšena u Južnoj Africi zbog krađe velikog krokodila. Posumnjala je policija jer su imali kod sebe velikog krokodila. Velika vest, požar u Disneylandu. Ali ne brinite, ugasit će Dumbo. Transrodni muškarac iz Manchestera slučajno ostao trudan. Ako mu je prvo dete, onda je prvo transrodka. Otvorena je prva Apple prodavnica u Indiji. Indijci konačno mogu i kroz izlog da vide svojih ručica delo. Vi znate da ja ne zapošljam Indijce za male pare da sklapaju iPhone. To rade ovi iz Apple-a. Kad god kažem ovo i čujem, kao da sam ja nešto, ne daj Bože. Vest iz Kine. BMW na sajmu delio sladoled samo belcima. Delili bi oni i Kinezima, nego nije bilo na što piću. Jedno istraživanje je dalo rezultat. Evo koliko šejici plaćaju kad požele neku ženu. Kao i svi muškarci, previše. Ženska publika i onda ja kad šaram očima gde najđem na muškarca, a muškarac je... I smeju se duže nego žene, ne znam da se... Ti si burazeru odran, ja bih rekao. Dobro, okej. Okay. Matthew McConaughey je primetio da je žalosno što danas ne verujemo ni svojim prvim komšijama. Brate, nama su prve komšije Hrvati i Bugari. Okej. Okay. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 28. april 2033. godine. Lekari apeluju da građani koji su prvomajske praznike proveli u prirodi i na izletištima, da se detaljno pregledaju zbog krpelja, a poznati tiktokeri zbog Gorana Vesića. Stanovnici Krnjače napokon videli kanalizaciju. Kanalizacijonu mrežu meštanima Krnjače predsednik Vučić nacrtao je na svoj fantastičnoj kineskoj tabli. Dekan SNS Akademije za mlade lidere, Luka Kebara, najavio je da će ova visokoškolska ustanova pooštriti kriterijum pri prijemu novih članova. Prijemnom, koji se do sada sastoja od testa izdržljivosti, neodlaska u toalet i sedenja na stiroporu, biće pridodati test brzo nabrajanje izdajnika. Pronalazač Željko Mitrović izumeo robota Željka Mitrovića, kako bi sebe malo rasteretio i kako bi imao više vremena da se posveti pipkanju svoje frizure. Najavio je serijsku proizvodnju, tako da bi uskoro svaka kuća mogla imati RoboJaxa. Baterija na RoboJaxu traje dugo. Ako se dobro napuni, a ulaz za punjač je u nozdrvama. Gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić objavio je da ima revolucionarnu ideju koja će zauvek rešiti gužve u saobraćaju. Naime, doći će do izmene tako da će žuta traka biti za građane, a ostale trake za GSP i taksi vozila. Najbolja rešenja su uvek jednostavna. Bio je zadovoljan idejom Šapić. Gledali ste vesti koje će biti... Ja. Severina je dala zanimljivu izjavu. Kaže, za dobru guzu radim 100 čučnjeva dnevno. Razumem je, ja za dobru guzu radim sve što mi traže. Saša Popović je izjavio, kupujem parcelu na groblju za 3 osobe, pa će žiri odabrati ko će s njim direktno, a ko u baraž. Ko dobije 3, da, on... Samo ako on ode prvi, ko će onda da viče, dalje ide, dalje ide. Morat će snime glas. Mislim da je ptica gore na plafonu, a? Da. Mislim da imamo još jednu pticu koja nam raskupusava studio. Da. Kristijan Golubović poseti osnovnu školu, seo za katedru. Realno, prvog dana u školi niko ne zna gde, šta, kako.
mislim, to je... E, vreme za našu redovnu rubriku, Dnevnik malog Aleka. Šalim se, to je divna rubrika, mi pratili smo njegovo detinjstvo i onda to sve što mu se dešava, pa mi to i javimo vama, čisto da znate da ga volimo i da nemamo ništa protiv njega, za slučaj da neko mislio da... Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, kraj aprila je vreme za Beogradski maraton, tako da sam drugarima ponovo maratonski objašnjavao kako bi razumeli. Bio mi je u posetu drugar iz Mađarske, pa sam ga vodio da zajedno gledamo Vojnike. Zvuči malo čudno, ali šta sad? U školi me nastavnici mnogo sekiraju, pa sam sav pocrveneo, jer ne umem da sakrijem emocije. Ne umem da sakrijem emocije, a sve teže i štetu koju napravimo drugari i ja. Sve o svemu, stalno neki problemi. Stalno neki problemi. Stalno problemi. Naslov u novinama, Ana Brnabić postala počasna građanka Šapca, jer kad priča zvuči kao Anvaser na polovnom automobilu. Zorana Mihajlović napustila je SNS, tražila sam da me izbrišu, verovatno micelarnom vodom. Ivica Dačić je... Ivica Dačić je izjavio, Ukrajina me neprijatno iznenadila. I njegovog šefa u Moskvi takođe. Možda imamo više od jedne ptičice u studiju. Jedna je ovde kod mene, ali vidite drugu? A? Ne, on, pa on Anči ode tamo pa prelete. Pa Bože, Ana. Ptice odlete na jug, ne da promene stranu studija, čovjek. Evo ga, sad se greje ovde ispod lampe. Dođi, ptico. Dođi. Neće, dobro. Srbija najavila promenu odnosa prema Crnoj Gori, Grčkoj i Ukrajini. Trebaće nekad njima i naš glas. Tako je, bre, najavili su na Euroviziji. Na... I jedan zanimljiv naslov, prepisivane tuđe rečenice, pasusi i čitavi radovi. Šta je sporno u doktorskoj disertaciji Jelene Trivan? Možda to što su prepisivane tuđe rečenice, pasusi i čitavi radovi. Dobro, vreme da vas informišemo o najnovijim aktivnostima našeg predsednika. Na redu je žurnal! Vučić kaže o protestima u EPS-u da postoji lopovska klika koja tamo vedri i oblači 30 godina. Zato je Grčić i otišao sa čela EPS-a, nije mogao da gleda taj užas. Predsednik Vučić je ponudio opoziciji da im poslanici SNS-a pomognu Skupštini i glasaju za referendum za njegovo razrešenje. Znamo da ti se sve smučilo, predsedniče, ali izdrži još malo, ne bi Srbija bez tebe bila ovo što je danas. Predsednik Vučić se sastao sa predstavnicima kompanije Huawei. To je naš predsednik, najbolji odnos cena-kvalitet. I na redu je biser nedelje. Verovatno se pitate šta je u biseru ove nedelje, međutim za mene, u smislu medija, postoji samo jedan biser u ovoj nedelji, a to je diverzantska akcija Radio Televizije Srbije. Mada su, mnogo treći malo ovi Ljoković teško u pičku, sigurno. Uf, naši ljudi to sve doživljavaju na emociji, ali kad uđeš u posao, au. Da. Ciganija poprilično, mnogo treći. Tako, a? Oni saradnici njihovi to. Ja sam onda izgubio ono u polofinalu, nije u polofinalu. Četvrt finale još su. Četvrt. A mi sve baziramo. Gornji, gornji. Da. Verovatno sad, otko znam, nemam mnogo toga da kažem. Hoću samo da kažem da čestitam ljudima sa RTS-a koji su ovo izveli. To je bila ozbiljna operacija. Izvinjam se, ova ptica mi sad čini nervozni, bojim se. Ima da pregrize, nešto će mi pasti na glavu.
Da, uglavnom u svakom slučaju dobar savjet za voditelje, za Mileta Dodika, tišina dok ne počne program, tišina u reklamama i u suštini bi bilo dobro da ne ogovarate ljude generalno bez obzira da li je pre programa ili tokom programa. Želim također da istaknem moje veliko zadovoljstvo i umiranje od smeha što se ovako nešto desilo. Tako da. Večeras je sjajne goste sa nama. Izvođači Red Bull Sound Clash-a, Lepa Brena i Senida, odmah posle reklama. Ostanite sa nama. Meni srce lupa. Pa vidi, zavisi kako je lupalo dobro. Možda je zbog tebe ono nervozna. Sigurno. Ja sve čekam da neko kaže, Beki, niko da spomene da je možda zbog mene. Jo, što ja volim onu pesmu u Dribuju. Ja volim. Ja rekao, nemoj, molim te. Zvuči kao fantastična ideja. Ne mogu petal u stvari. Ne bi trebalo mene baš uvući puno za jezik, mada ja nisam. Ja ne bih volio ako treba pevam nečiju pesmu, to bude Brenina. Žena ima dve oktave. Pa ide nisko, pa ide visoko. Predviđam budućnost. Rich bitch. Pitam zbog tebe, jer ako ne, ja imam neke planove, znaš. To je druga priča sa. Šta je rekao? Kad budeš popio libido, uopšte ćeš da se podigne. Da se podigne. Dobro, pa eto. Eno je ptičica. Jeste, pa ja ti kažem. Sama, neću moći sama, neko vreme poče već da me uzima. Drugim ljudima. Iako osjećam te dok nas se budi, dok vrište ptice i dok zvone zvone, zbog tebe ne znam ni da li postoje ljudi i sve što volim da li s tobom tone. Oh, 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 osjećam to. Polako dozivam nebo da mi kaže da sve je stvarno i da tako mora. Plašim se da sama nikad neću znati da živim život nekog drugog stvora. Oh, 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 osjećam to. Ružni si kao psi, prate me, yeah. Svadam da sam sama, neću moći sama, neka vreme poče već da me uzima. Već da me uzima. Ljudi, ne diraj mi krudi, moj tijelo pripada drugim ljudima. Dobro, da pređemo na deo sa gostima, ako ste svi saglasni. Kapiram da je malo voditelja u ovoj zemlji imalo tu čast da izgovori sledeće. Večera sa nama, Lepa Brena i Senida! Devojke, dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo što ste obe tu. Ne znam da ste čule, sam rekao da malo koji voditelj ima čas da izgovori to, Lepa Brena i Senida. Tako da hvala vam što ste mi dodale malo šlaga na ovu moju karijeru. Jeste dobro to, moram prvo da spitam. Fantastično. Evo, naravno da pozdravim sve naše gledalce i stvarno nam je drago što smo opet kod tebe u emisiji. Ja ne znam koliko je puta Senida bila, ali ja sam bila... Senida bila jednom, ovo je drugi put. Ja sam, tako je. Tebi mislim da je treći put. Da, ja sam bila par puta, tako da znam. Drugo, studio mi je veoma poznat. Ti si ovdje studio? Ja se osjećam, da, ja se ovdje osjećam onako... Naročito u ovom studiju, zato smo dugo radili ovdje i snimali. Tako da mi je lepo i pozdravim našu fantastičnu publiku koja je uvijek ovako lepo navija za nas. Hvala. Ja da uputim se Nido, znaš, kada je Brena gostala kod mene na televiziji na kojoj sam ranije radio, bila je velika vrućina u studiju jer klima nije radila. Da. I onda mi je rekla, pa ja bre gore imam klimu, a? I posle par godina, evo ja sam završio ovdje kao što možda viš klima radi. Da. Publika se stalno žali. Meni je prošli put bilo...
toplo ili sam bila nervozna. Možda je trema odradila svoje, ali ne znam sad da li ovaj mikrofon kupi ove otkucaje srca. Meni je srce lupa. Pa vidi, zavisi kako je lupalo dobro. Imam tremu. Mislim da si bila blago nervozna, ali nije se vidjela. Kuži mikrofon. Dobro, što si pevala i sve to. Da. Moguće. Pevanje te učinilo nervozno, sigurno. Dobro, možda i zbog tebe ono nervozna. Sigurno. Ja sve čekam da neko kaže, Beki, niko da spomene da je možda zbog mene, znaš, ne mogu ja sam. Tebe! To se treba se vratim kući, znaš. Da ne završim s dva kofera na ulici, znaš i to. Imamo sjajan povod za vaše gostovanje, to je Sound Clash Red Bullov. Zvuči kao fantastična ideja, iskreno da vam kažem, kada sam čuo o čemu se radi, ja sam bio u zonu wow. Ne znam ko je smislio, ne znam čija je bila ideja, ali svaka mu čast. Tako je. Međutim, kako se vas dve osjećate po tom pitanju? Odlično, odlično. Nas dve smo se uklopile, međutim, ja bih volila da kažem par reči o Sound Clashu. Naime, Sound Clash je koncept smislila Red Bull kompanija. Moram da kažem još jednu stvar, da je moj suprug Slobodan Živojinović bio generalni zastupnik za Red Bull za Tako Srbiju. Tako smo i upoznali Red Bull. Bosnu, Hercegovinu i naravno i Crnu Goru. E, Boba je prvi, znali. Boba je prvi znači, dan Red Bulla. Majke mi. Tako da ja zaista o Red Bullu, znači o sastavu Red Bulla, ono, znam celu priču i mislim da je on čovek koji napravio zaista jedan maksimum što se tiče prodaje i komercijalizacije tog prvog energetskog pića na našim prostorima. Danas je Red Bull zaista napredovao. U kom smislu? Znači, oni su, pored toga što imaju znači, ekstremne sportske aktivnosti, ako mogu tako da kažem. I ekstremne pevačke aktivnosti. Da. I sad smo mi, evo, i ovaj ekstremni pevači. Naime, oni su napravili koncept koncerta koji se zove Sound Clash, gde nastupaju dva benda, dva pevača, svako na svojoj sceni, ali moram isto tako da naglasim da to neće biti posebno moj koncert, posebno Sanidin koncert, nego mi imamo koncept. Mi imamo Betel, u stvari. Ja sam, da. Betel, ko će imati... Stara Jarda to lagano pokušava. Da. Ne, mi se u stvari ne takmičimo, mi radimo zajedno, nema toga. Ne, bre, mi imamo Betel, ko je bolje. Ti ćeš pevati neke Brenine pesme, Brena će pevati neke tvoje pesme, pevat ćete svaka svoje pesme i pevat ćete neke kavere, jel tako? Tako je. Sad, ajde, jesi ti... Pa imamo neke tuđe pesme. Da. Jesi ti navežbala Brenine pesme? Pa kako da ne? Pa mislim, ja u stvari nemam šta da vežbam, samo bend mora da vežba. Ja te pesme znam već od ranije, ali mogu da kažem, nisu lake. Mislim, kako da budu lake? Žena ima dve oktave, pa ide nisko, pa ide visoko, pa ide... Tako da... Biće zabavno. Biće. Interesantno mi je sad dok vežbam. Ja razmišljam, možda je malo vruć krompir. Ja ne bih volio ako treba pevam nečiju pesmu, to bude Brenina, recimo. Jel da? Ne. Ne, ali vidiš, ja uzmem Breninu pesmu pa je napravim Senidinu pesmu. Senidinu, dobro, da. To je... Kako ćeš ti snaći sa trepom? Yeah, baby. Bravo. Meni je to... Meni se prvo Senida dopala kao interpretator i dopada mi se ta trep muzika. I bilo mi je to nešto novo, međutim, pošto ja pre 6 meseci znam da ćemo nas dve nastupati zajedno, morala sam to na neki način dok ne ozvaničimo i celu priču, iako smo se nas dvoje upoznale... Dvoje? Rekla sam da sam muško. Da. Izgleda, čitala o sebi. Da, ne. Pa, znaš kako, prijatelje... Izvini. Kaže, prijatelje držiš blizu, a ne prijatelje još bliže. Da. Tako da je to. Nas dve smo se upoznali u Zagrebu, na Story partiju. I već su tada bile neke naznake da postoji mogućnost da ćemo nas dve raditi. Međutim, ja sam morala da držim jezik kao inače, pošto držim jezik za zubima zadnje 42 godine koliko ja radim. Trezor velikih tajni. Pa mogu ti reći i da jesam, tako da...
ne bi trebalo mene baš vući puno za jezik, mada ja nisam... Mada ja nisam rizikovao nikada. Znači, ne samo... Znači, ti kaže svi da Brena možda u ovom trenutku zna da ja više nemam posao. Tako je, tako je, sigurno, sigurno. I onda sad, da, šta da čeka? Me preseče, molim te. Ne, ali dobro. Sve u svoje vreme. Ja sam ipak miroljubiva osoba i samo da završim što počeo da pričam. Izvini. A to je da kada smo dogovorili, potpisali ugovore, onda smo nas dve nastavile komunikaciju i počeli smo se dogovarama, volila bi sam da mi da ona svoje predloge, šta ona misli da bi ja trebala od njenih pesama da pevam. I jedino ona pesma, onaj Magic i to, znaš... Onaj Magic, neće da izgovori, treba mi Magic. Znači, ja mislim da će da peva tako, treba mi... Ja mislim da neće, pevat će ga da treba, sigurno je. Boga mi će da opevat. Vidite, ti kažem što je. Lepo Brena na bini je Lepo Brena na bini. I ona će da otpeva sigurno sve što treba. Ja ne znam većeg profesionalca ako krenemo nazad da gledam. Ja sam u pravu, mislim, realno. Tako da će to biti nešto što će biti veoma interesantno, spektakularno, zanimljivo, sa jednom fenomenalnom produkcijom, najboljom u našoj zemlji. I mi očekujemo, nas gde smo već počeli da vežbamo i mogu vam reći da nam se, baš nam se olako dopalo i baš uživamo. Meni su prideli. A za mene je, s obzirom na to da ja sam počela pevam prvo pop muziku, pa sam pevala pop folk, pa folk i tako. Tako da trap muzika mi je onako nešto što je... Jedino još to nisi pevala. Jedino još to nisam pevala, da. Kaži mi samo, spomenula Brena upoznavanje, je li istina da ti je Brena dala broj, a tebi je bila frka da i pišeš bilo šta? Brena dala broj, Brena poslala meni svoj broj i samo potpisala se Brena. Ja drugarici pokazujem, poslala mi je poruku i kaže, ja sam tu sljedeće dva dana, imam koncert tu i tu. Ja još razmišljam, vratit ću se ja sigurno, ali nisam mogla zbog obaveza. I ništa, poslala sam joj poruku onda kao... srećno na koncertu. Čekaj, prvi put... I ona mi odgovori, ja opet, govorila mi je. Ja sećam kad sam je upoznao, pa kad smo se videli sljedeći put, nisam bio siguran da li da joj se javim, da li se seća kosa. Da. To je taj neki ono kad sreteš tako nekoga... Da. A ne, ja moram da... Ja se uvek potpišem na kraju. Ne, ili ja moram da vam kažem jednu stvar. Ja sam već odavno naučila da... Prvo, to je jedno kućno vaspitanje. Kada upoznate nekoga... uvek mu se javite. Drugo, ja nemam nikakav kompleks ni više vrednosti ni niže vrednosti. Ja sam osoba koja sam dobro vaspitana. To što ja radim fenomenalno moj posao je prosto jedna moja velika sreća. Ja sve ljude koje upoznam, ja nikada neću čekati da da meni neko priđe da se meni javi. Ja ću ustati, ja ću se javiti. A to sam videla samo od velikih ljudi. I to sam doživjela od velikih ljudi koji su isto tako kada sam putovala po inostranstvu, jednom su me videli, jednom smo se upoznali. Posle godinu dana kada smo se videli, oni su prišli i rekli welcome Brena, how are you? Ja kažem, da li je moguće da se mene ti ljudi sećaju? Pa veliki ljudi su kulturni i vaspitani. Da, pa dobro, bez tog vaspitanja teško može da se stigne na vrh, ja bih rekao. Ali moraš da znaš da smo mi svi imali frku. Evo, ja ti sad iskreno kažem... Sigurno. I ja kad popijem, ja kažem ne da znam Brenu, nego sam s njom na ti. Dobro, sad se šališ. Nije, ne pijemo davno, ali mi je značilo to, moram ti kažem da mi je značilo. Dobro, meni je u svakom slučaju drago, ali... Ja sam imala Barbiku Brenu sa kojom sam se igrala. Znaš, sad je držim za nogu. Ali ja imam osjećaj, da... Ali ja imam osjećaj da ja se nikada... Dobro, ja jesam toliko dugo na sceni, ali ja stvarno za moje godine uopšte nikad se privatno nisam promenila. Tako da me jako čudi da ljudi koji naprave nešto, ništa ili tako malo, da imaju razloga da se promene da nekoga ne prepoznaju. Ne, dobro. Mislim, to je neko sito kroz koje mora se prođe u show biznisu. Ja mislim, ako želiš visoko da dogoraš. Nismo rekli ljudima, to će biti na
Malom Kalemegdanu, ali tako? Tako, 2. juna, Mali Kalemegdan. Znači dve ogromne bine. Sound Clash. Možete li da dugo iz bine na binu ili tako to? Svaki ima svoju binu, a? Svaki ima svoju binu. A su povezane bine nečim? Ne, imamo jednu pasarelu, catwalk, naravno imamo, po kojoj nas dve ćemo da idemo i da sada nam predstoji. Sutra imam sastanak sa rediteljem, sa... celim timom, da se dogovoramo tako oko detalja, pošto će scenariju je veoma specifičan, tako da vidimo šta, kako i da krenemo u... Pa dobro, ja kapiram da će jedna da peva, pa malo prošeta, pa se izmršti ovoj, pa ovo... Da se posle spojiti. Pa ja njoj malo potpletem dole. Čekaj, ko ima duže noge, jeste? Nema niko duže noge vremena, a? Pa ovo je sad problem. Teško je ovo izmeriti. Ja se... Vidi? Da, dobro. Da, teško izmeriti, moram. O, teško se ovo meri. Teško izmeriti. Pa da. Mislim, da se ti sećaš što sam ti ja rekao prošli put kad si bila ovde, vratno se ne sećaš jer smo svašta pričali. Ali ja nisam da ti pustim. O nekim duetima. Ne, pričali smo to, ali da ti pustim šta sam ti rekao. Mislim da imam i... Naravno, jasno ti, ja sam morao preslušam mnogo tvojih pesama. Da bih se pripremio za ovo, pomogla mi moja čerka, naravno, koja je veliki fan. I onda sam tu pronašao da za razliku od tog nekog pravca, kako ja to vidim, ti si Red Bull i ostali su energetska pića, znaš. Bravo. Da li je moguće? Znači, ti si... Vidi, ja sam sad ušao u onu fazu komičarsku gde predviđam budućnost. Predviđaš? Da, to mi se desilo već 10. Dobro, vidimo se posle. Treba ti kugla. Hvala ti kugla. Da vidim kako će nam napredati. Da. Javite se vidovitom Ivanu, samo prsten onaj da nađem da trljam. Znaš i da će... No, will I get married, will I get rich? Rich, da, married, no. Rich, bitch. Ne smem to da kažem. De, rich, bitch. Osim ako ona insistira. Ne. Bogata u duši. Da, pa ne, dobro, vidi, moraš budeš bogata. Mislim, ko je uspešan, taj treba bude bogat. Pa naravno. Tako je napisano pravilo. Ne, ovde kod nas stalno moraš da si... Ili se ponašaju previše bahato i onda to ljudima smeta, ili su previše skromni. Eno je ptičica. Jeste, pa ja ti kažem. Jel to se... Se nida. Evo je. Kako se zove ova ptičica? Ovu ptičicu smo krstili Senida. Jel da? Imamo mačku koju zovemo Brena, a onda ptičicu ćemo da zovemo Senida. Tom i Jerry, Brena i Senida. Ali vidi sad šta sam uradio. Ja sam ovaj... Znaš kako, pošto ptičica i mačka teško da mogu da funkcionišu kao vas dve. Onda sam ja zamolio da Brenu ne puštaju unutra dok je Senida tu. Brena ne bi pojela Senida. Ne, upravo se. Upravo se. Ja to poslije nikako da objasnim. Ja da poslije ne bih mogla nikako da objasnim. Ja, zamislim da smo cirkali nešto i kao, vidi ptičicu. Ma ne. Da. Ma čini ti se, bre, nije kao da. Ne, imaju dve. Vidi. Nisi mi rekla koja ti je Breni omiljena pesma. Provala si da izbjegneš to, ali ja ću te daviti dok mi ne kažeš. Ne, ne, znam ja sve tvoje pesme. Mislim, bar za ovaj Sound Clash. Ne, ja volim Jugoslovenku, to me odradi onako baš... Ja moram da kažem, kad je ona meni rekla, ja kažem, ajde, šta ti misliš na nas dvi isčaskamo onako, znaš, jer vrlo važno kada radite nešto da se napravi jedna fina i dobra komunikacija. Naravno. Da se malo ljudi opuste, da se malo upoznaju te energije i tako. I ja kažem se Nidi, dobro se Nida, šta hoćeš da peveš? Kaže, jo, što ja volim onu pesmu Udri mujo. Ja joj rekao, nemoj molim te. Naravno, bravo, da, setila sam. Udri mujo. Ja volim te. Da. Ja najviše volim Robinja sam tvoja i ja nemam drugi. To sam htjela da kažem, Robinja sam tvoja. To kad god čujem još od detinjstva da sad ne otkrivam svoje godine. Od uvek sam volim. Kad smo izlazili. Robinja mi je bio i omiljeni spot. Da, omiljeni spot. Mi smo danas
baš razgovarali, u stvari svaki put razgovaramo o tom, o kostimu što je ona nosila, gde šeta ulicama, ono crno, vidi, ona u Robinji kapica. Je nosila samo onaj veliki smo, lanac. Što pa, sam ja posebno cenio tada. To volimo. Lanac je... godina, tako. Ali za ono mene interesuje da li ti i dalje imaš taj kostim kod kuće? Ne. Moram da kažem da je to kostim koji je pre svega šila moja majka, zato što se meni dopadao jako Terry Migler, a moja mama je bila profesionalna krojačica i uopšte nije bila nikakva tajna da je ona meni šila dok je mogla, naravno, da šije kada sam ja eto, tek počela da radim. I do Terry Miglera nisam mogla da dođem. Zašto? Zato što sam radila dva koncerta dnevno po 15 dana. Ti nisi imala vremena da dođeš imam... šopin? Ja nisam imala vremena da odem nigde, znači dok, tako da sam stizala jedino da odem da vidim porodicu. I po neki teniski meč. Pa malo kasnije. Malo kasnije. Samo mislim ako pevaš na tom kontinentu gde su zanimljivi turniri, to ja razumem potpuno. To da. Izvini, prekinuo sam ti priču. Pa dobro, neka se i meni, konačno se i meni desilo da sam se i zaljubila i da sam ostala malo da malo se relaksira. Malo uživaš u životu za promenu. Pa da, jer ja sam toliko radila da nikad nisam ni srela. Ja nisam imala prilike uopšte da sretnem nekoga, da se... Možda je Boba ima dogovor s svojim menadžerom da te drže stalno na turneji. Dok on ne bude mogao da naiđe. Imaš ti vremena? Sad sam me pitala da li ćeš sudati, ali jel ti imaš ošte vremena da se zaljubiš? Nema vremena za ništa. E, to je strašno sa pevačicama, da. O tome ljudi ne razmišljaju. Pa, zato što mislim da... Pevačice vole na sceni da izgledaju malo i provokativno, možda danas malo više. To je. Malo se danas, nije malo, nego malo više se prešla ta granica erotike, je otišla malo negde, prešla tu granicu u vulgarnosti. U publici mi to volimo. Ova se nida leti, nestaje. To je mladost, mudost, znaš što je. Poletela mala. Tako da je ovo današnje vreme nekako potpuno... Ja jesam zaista dosta na strani žena i volim žensku emancipaciju i volela bi da se na našim prostorima... Da je žena zakonski više zaštićena. Porodica, dete, znači majka, baka, zato što mislim da bez ženskog roda ne bi svet postojao. Ne, vidim. Evo, ja sam... Danas smo pričali opet ovde sa publikom, nažalost... Sad je situacija u Srbiji ove godine najgora ikada, ali uhvatio sam sebe da ja ovde, ne znam, 10-12 godina molim ljude da ne biju žene, znaš. I da očigledno Srbe boli ovo što ja njima poručujem ovde sa ekrana, ali mislim da taj položaj kod nas vrlo diskutabilan i da stvarno... Žene će početi da biju njih. Pa ja mislim da je to možda jedini način. Okej, ako već ide tako, ajmo. Ja nekad i volim, ali to je druga priča sad. A ja recimo... Šta je rekao? Samo kažem, nije bitno, ne insistiram, znaš, nije... Nemojte da ja zovnem macu sad. Nemoj da uđe vreno, da ima da bude svašta. Ja te neću napustiti s ovim pitanjem o zaljubljivanju, zato što razmišljao sam, znaš, o tome da stvarno vama nije lako, možete biti u show biznisu nije lako, da se razumemo. Čime god se baviš u show biznisu, bez obzira da li si enturaž ili si izvođač ili si glumac, pevač, voditelj, što god, to je jedan stvarno čušpa iz uglave i svima nama. To je život u kome ti moraš apsolutno svu svoju energiju da posvetiš svojoj publici. Jest. I ne ostaje ti ništa posle za razmenu sa tim. Bukvalno. Bukvalno. I onda kada vi... Ja izgleda previše pričam. Ne, slobodno, slobodno. Znači, mi... Ja sam cela... Ona je srećna što ti sad... Da. Ona počne da izbjegne ovo moje pitanje. Ali ja moram da kažem, zato što ja definitivno u takvim stvarima nemam za sve mišlje. Imam mišljenje, nego ne mogu baš puno da kažem. Ali ovo je definitivno naš resor. Svaki pravi umetnik je i inteligentni ljudi imaju i koji imaju talenat. Inteligencija je nešto što je kompatibilno sa talentom i vi se na sceni, ako je pitano scena, svu svoju ljubav, radost, energiju, sve se ostavlja tog trenutka. Naravno, i ti kada radiš svoju emisiju, ti si ceo dan, znači moraš da imaš pripremu, moraš da budeš fizički spreman na to, moraš da budeš jako dobro ispavan.
pevanje ne može da se peva ukoliko nisi se dobro ispavao zato što mi pevamo iz dijafragme. Drugo, mi ne smemo da jedemo, mi ne smemo da pijemo, zato što alkohol je varijanta, ono ima oće, nema može. Ti misliš kao ja sam super, u stvari ti gubiš energiju sa... Voditeljima je malo lakše, voditelji smeju i da jedu i da piju. E, mi pevačice ne. Ja ceo život, recimo, završim obrok u 2-3 sata i uveče nema ništa. Do sutradan, do neki 10-11 sat. I vi kada ostavite posljednji atom svoje ljubavi, snage i energije, vi posle koncerta ste spremni za jedan tuš i za jedan mir i tišinu. E, koji je to muškarac koji će tebe prihvati u toj nekakvoj realnosti? Maser. To je pravi. Maser, bravo. E, to je i muškarac koji te prihvati kao tako. Tako je. A maser naročito. Mislim, maser je naviku da nema mnogo komunikacije sa ženama. To da. To je to. Takvi nam trebaju. Dobro, znači... Sanida, ja se nadam se slažeš ti sa mnom, pošto sam ja navikla da pričam o to. Evo, neću. Ja sam rekla, ja više volim da slušam nego da pričam. Ne, ne, moraš da pričam. Znači, tip koji bi imao neke šanse kod tebe mora bude vrlo inteligentan, jer će imati jako malo vremena da kaže pravu reč koja će ga dovesti do toga da te masira. Da, okej. Da, a drugo, znaš šta? Ona kad završi nastup i sve to, znaš, ona znači kad se istušira, izmasira, znači, to što mu je ostalo... Ide na spavanje. Pa, dobro, sad. Da, ide na spavanje. Mora da bude malo i čarobnjak da ne odiš odmah na spavanje. Pa da, naravno. Ali, je li ima neko skoro neke šanse da se pojavio neko? Znači, ne moraš kažeš ko je, znaš, nije bitno. Ne, ako ne moram da kažem, neću da kažem. Ne, ja ošte ne želim da mi kažeš ko je, nego samo me zanima da li se nešto dešava po tom pitanju generalno, makar onako lagano, ajte. Pitan zbog tebe, jer ako ne, ja imam neke planove, znaš. Slobodan sam. Slobodan sam? A ne, u tom smislu. Nego imam vremena na naredi nekoliko. Aha, slobodan sam, imam dovoljno vremena da ti nađem nekoga. Biću slobodan posle ove epizode, veruj mi. Posle ove epizode biću slobodan dugo godina, razumiješ me? I tako, eto, nemam mnogo obaveza jer radim jednom nedeljno, tako da... Možda voditi mi imaš... Blago tebi, ti samo jednom nedeljno. Ne, meni je mnogo značio ovaj tehnološki napredak. Mića Minimax je imao 6-7 scenarista i oni su morali da se skupi i da kucaju na mašinama, na papirima tekstove. Radila sam. Tako je, da on to onda uči, pamti, drži. Mi sad sve online, ne moramo se viđamo uopšte do četvrtka kad je snimanje. Bravo, da. Tako da ja faktički samo jedan dan u nedelji sam ovde. I moja žena obožava što sam stalno kod kuće. Jel da? Kako da ne, ona je oduševljena. Mi toliko pričamo jedno s drugim. Ne, ali u to verujem 100%. Sigurno. Šalim se, ne, ja sam veran kao pas. Mnogo mi je lepa ova druga žena. Mislim, bila je lepa i prva, nema sad da bude, znaš. Ali, da, još uvijek je lepo, samo nije više moja žena, ali ova druga žena mi je stvarno lepo panđela. Stop! Lutka, kao lutka. Divno. Tako da ne znam kako bi se to desilo, pa eto i za tebe ima nade, da znaš. Aha, znači, nemoj da očajavaš. Javit će se princ, ako ga stvarno želiš, on će da se pojavi. Eto, to je... Ja u to verujem, da, ja baš verujem da svaka osoba uopšte ne mora da juri i da ide i da traži. Nekako se desi, da li je to destini, sudbina, mađioničar... Svako od nas ima tu drugu polovinu, samo je pitanje trenutka. Tako je. Evo, neki naiđu i dva put na drugu polovinu. Pa znate, kad sam ja, moram ti kažem, znaš kako sam ja upoznala Boba? Boba je došao na moju premijeru filma Hajde se volimo broj 2. I dolazi Bata Živojinović, mi smo tada bili u domu sindikata, i dolazi Bata Živojinović i kaže on meni, a znaš ko je ovde? Ja kažem, ko je ovde? Kaže, Boba Živojinović. Ja kažem, gde? Pa kaže, eno ti ga tamo, kaže, do vrata, šta stojiš tu? I ja slalom ovako. Fljaš. I dođem do njega i ja kažem, pa dobro, šta si čekao do sada? On kaže, igru sam Grand Slam, nisam mogao. Da. Teza na belom konju. Če, vidi, bacili smo sad Sinidu u jedan neugodan deo razgovora. Da. Neću uopšte, ja nisam u tom fazonu. Ali imam još jedno, šalim se. Pričala si mi prošli put, apropo ove brejne poruke i to da kad te Dino Merlin zvao za duet, da si mislila te neko zeza. Naravno. Da li si ti sad umeđu vremenu shvatila i pomirila se sa tim da si ti
Da ipak, ogromna zvezda svog vremena. Ne, pa ne znam. Mislim, znaš šta, problem je... Mislim, problem. U Ljubljani sam. Ja tamo nemam toga. Toga nemam. Mislim, da. Znaš, imaš neke ljude koji te prepoznaju, naravno, ali ne toliko kao i ovde, recimo. Ja da, nisu ovde toliko, da kažem, vremena, energični, ajde, u obožavanju. Da, da, ovde su energični, da, da. Ja u Ljubljani, čim neko skoči na mene, odmah znam da je Bosanac. Nema dileme. Slovenac nema pojma. Znači, Bosanac. Znaš, tako da... Znači, trebam češće u Bosnu. Da, pa, ja. Okej. Okay. Ne, stvarno, nemam uopšte. Mislim, meni, kad idem na intervju, pokažu, ja, znaš, tebe ljudi stvarno vole. Really? Ja kao, ja to ne osjećam. Kao, šalim se, mislim, osjećam, naravno. Pišu meni ljudi, ali kada se krećem, recimo, u Ljubljani, kada šetam, ono, šetam sama, šetam ulicom, idem u prodavnicu, nosim, ono, ovde WC papir, ovde ide prašak za pranje, ono, kao... Znači, treba neki baja da nosi to. Treba neko da nosi, drugo, da. Iz prodavnice. Pa šetaš po Beogradu? Ja mislim, po Beogradu ne možeš da šetaš. Danas sam prošetala. I? Je bilo skakanje, slikanje? Nije. Stvarno, ajmo se, stvarno. Danas sam prošetala 5 metara, ovako, ona prodavnice do... Ona se tako maskira da ti nju ne možeš da prepoznaš uopšte. Ja je pratim Instagramu, svaki put izgleda drugačije. Kada danas je plava, drugačije. Sutra je smeđa, prek sutra je ljubičasta, pa je, ne znam, i ima kao kameleon, prosto se menja. To je to, ljudi menja. Ne znam, ljudi nisu... Vidim ih, uzmu telefon i gledaju, kao, jel to ona? Ja u to vreme samo trka, pobegnem i to je to. Dobro. Imala si turneju po Americi, kako je to prošlo? Sam ja to dobro ispratio? Bilo je dobro, bilo je super. Imala sam 3 dana za redno, znači Chicago. U Chicago sam išla i na Chicago Bulls, mislim, ovu utakmicu, gde je naš Dragić igrao, pa smo bili tamo. New York i St. Louis, predivno je bilo. Znači, ja sam imala ljude i sa strane, mislim, iz Dominikane, Porto Riko, žene. To je bilo ludilo. Pa dobro, ta tvoja muzika korespondira dobro sa svima, nije znanje jezika, tako mislim. Pričam engleski, pa skoro ceo koncert je prošao na engleskom, kao stand-up comedy, oj, sorry. Pa ako hoćeš, mogu ti otvorim koncert jedno 10 minuta. Možda upalimo zajedno turniju, ko šta bude, bude. Da, tako. Nema veze, mislim, ja mogu i 15 minuta da pričam, ako hoćeš, majke mi. Mada imam materijala za 45. Jel ima? Da, ali uglavnom nije zakonito ovde u Srbiji, pa moram u inostranstvo. Neki nesporazumi su u pitanju, nije ništa, nije ništa strašno. Jesi ti tipeš stalno, ti si non stop na turneji, možda tako se kaže. Ja sam 40... Ti nemaš neke periode bez nastupa dugačke, ili tako? Pa ja radim 42 godine, obično žene vole da sakrivaju godine i vole da... Ja baš hoću da kažem i koliko imam godina i da pokažem da se uopšte ni ne plašim svojih godina, da je u pitanju prosto jedan stav i jedna energija, jer ako jedna Cher može da radi sa 76 godina, zatim ako može da radi Elton John, ako mogu da radi, da ne pričam sada o nekim našim muškim i ženskim pevačima, ja sam žena koja poštujem tuđi rad i mislim da pravi umetnici nemaju ni rok, ni vek trajanja. I upravo sam se uverila u svom sopstvenom životu da je to jedna predivna i divna stvar, da nama život i kraj karijere ne određuje, znači kad je penzija, niti nam naše bore i naša starost. Starimo naravno kao i svi ostali, ali možda ja malo više vodim računa o tome da stvarno živim veoma disciplinovano i uredno, jer sve što sam prošla i sve što treba da prođem, ja sam već na neki način prošla. Tako da sve što je negde posle 10-12 sati, ja mislim da ne postoji ništa. Sve si videla već. Ja sam već sve to videla, da, nije mi zanimljivo. I radim i pripremam već puno toga za iduću godinu i stvarno sam nekako srećna što mi je život ispunjen sa poslom. Naša deca isto tako, svi rade i Filip i Stefan i Viktor su zaposleni, Boba je prezaposlen, tako da ja nemam vremena. Što je stariji, on se više radi. Da, da, jeste, jeste. On zaista je jako vredan. Najviše mi je pomogao oko kompanije koja vodi Lady B čarape. Čekaj, listina, ja sam negde pronašao da ko nosi čarape, da je Višlji i Tanji i to. I onda sam pitao da li postoji mogućnost, da li ima leka za
Ja sam za tebe donela jedan broj. Stvarno? Gde ćeš biti viši 10 cm i tanji 20 cm. I to moramo da vidimo. Pantalona da nosim u sledećoj epizodi. To je obavezno. To je obavezno, da. A ima bi za tvoju lepu suprugu isto tako. Stvarno? Da ja nosim njene ili ove što si meni? Ne, ne, ne. Imam čarape za tebe i imam čarape za dame. Evo, Senida isto nosi čarape. Treba da ustanem. Krenem krug, šalim se. I previše. Čekaj, jel' spremu da guramo ove limenke Red Bulla u čarapu i da... Ne, u čarape mogu da se stave limenke. Mislim, baš mi je žao što nisam dolela baš da... Ako može, ananas može limenke si. Jer Red Bull je jako nežan. Ananas je toliko neka grozna varijanta. Ja kad sam pravila to, ja sam rekao, donesite mi neki mali ananas, zato što ja sam polomila obe ruke i ne mogu nositi baš tegove one... I da to vrtim, na kraju sam se i oznojila i premorila. Ali čarapa je izdržala. Ali čarapa je izdržala. Jer to su jedine čarape koje ti ne... Izdržavaju sve. Sve! Ide! Ali da pitam, da li je to dobro za biznis? Ako se čarape ne cepaju, onda žene nemaju razloga da ih kupuju stalno. Pa, ja ću ti samo napomenuti da smo mi 1996. i 1997. godine Boba i ja radili vruće pantalone. Sećam se. I problem tih vrućih pantalona je bio što su one napravljene od tako dobrog i kvalitetnog neoprena. Kupiš jedne i završiš. Da, kad kupiš jedne imaš i za ceo život. Što su vruće pantalone? Sorry, nisu to što uske pantalone. Ne, ne, to je iz pesme. A vruće pantalone su ti pomagale malo, je tako, se dobro sveća si gubi kilaža, a pritom su izgledale izuzetno lepo i moglo bi se reći i seksi. Jako su kvalitetne bile, da. I da, bile su kvalitetne, što ja tad nisam znao, ali ovo sam vidio. Sad znam. I da vam kažem, znači, taj hijaluron, prvo se prave niti u Španiji, gde se napravi nit tog hijalurona. Čekaj, za to nije bre za kožu, za kreme? Jeste, ali upravo jeste lepota tih čarapa, zato što je to nešto specifično. I za jesen spremamo još neke stvari koje će biti, kada ih obučete, naravno za naše lepe dame, da je to prosto mazi nekako vašu kožu. O, ako mazi, hoćemo i mi da nosimo što samo da... A, moram da napravim mazi to. Pa šta smo mi sugavi, znaš, nije gleda. A ne, ste tu da mazi. Ali, da, moram da vam kažem, evo samo da završim misao. Znači, nit se pravi u Španiji i šalje se za Italiju, gde se prave u stvari te čarape. I onda one dolaze ovde kod nas za Beograd, gde se rade distribucija za celu ex-Jugoslaviju i za ceo svet. A za jesen moja jako velika želja je bila da napravim nešto za muškarci, jer dobijem puno upita, ono, Breno... A šta s nama? Sve što praviš, ali imam jednu ideju što bi napravila nešto za vas, tako da... Neću da kažem sad, doći ću sledeći put pa ćemo pričati. Dobro, za mene da sad iz tvoje kuće proizvode pravio samo Boba. Da, a ti ćeš da probaš. Ja ću da probam, evo ja ću sa žrtvom. Ko hoće da gleda, ja ću to da pustim live na Instagramu ili tako negde, pa da zaradim i ja neku kintu, znaš. Može. Hoću vas pitam o muzičarima, vrlo je bitna stvar. Jesi ti skupila bend koji će da svira sa što? Naravno da jesam. Biće... Da, ja imam bend već od ranije. Ja znam, ono znam onka koji su bili s tobom ovde. Da, jedan nije i drugi jeste. Ovaj čupavi Tadej, Jimmy ga zovemo, gitarista, on svuda ide sa mnom, tako da on i neki momci, i kad sa Fura recimo, s kojim radim već duže vremena, da. On i još neki mi uveliko vežbamo. Kako ti je procena, koliko će vam probat trebati da dođete na nivo da i Brenine i tvoje pesme zvuče dobro? To je to. Ima da se vežba... Završeno već. Ima se vežba... Već je gotovo sve? Ne, to ti je završeno. Ne, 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 mi već vežbamo... Ne, sada samo... Individualno vežbamo. Da. Znači, vežbamo individualno, sutra imamo sastanak da... Aha, pa kad se spojite, to će se raditi. Da napravimo totalan, znači, scenariju kako kad šta ide. I kada ona uvežba svoje, ja svoje, onda idemo scena, ona i ja, svako na svojoj strani, i onda idemo totalno po scenariju kako se šta dešava. Dobro, lepo je da ljudi znaju da dve tako velike zvezde rade jedno 2-3 meseca na onome što će oni moći da vidi u tom Soundclashu. Naravno, mi smo znali pre 6 meseci,
počeli smo da radimo, znači sve na vreme, tako da, mislim, mora da se radi, mora se vreme. Jer ljudi su skloni kad ja ovde nešto pričam da misle da zbog mog zezanja da će to da bude kao, ne, ne, ovo je, znači neće biti ni nalik meni ovaj nastup, sve će da bude kako treba. Sve će biti kako treba. Biće to nešto što do sada nije rađeno na... Nije, ja nisam nikada, da, ništa slučajno. U svetu su pravili Red Bull, ali ovo će biti sada prvi put. Ja moram da kažem stvarno da mi je drago što je u pitanju Senida, zato što je to, mi smo dijametralno suprotne, totalno sa našim stilovima, sa našim stilovima pevanja. Biće to zanimljivo. Stilovi pevanja, da. Stilovi pevanja, da. Ovo je izuzetno šik, to je vrlo važno, znaš. Yes. Mislim... Ako ti tako kažeš. Ne, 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 pa vidi, to je kompliment, ste... da, da. Ja vam mislim se najljepše da sad ne pravimo ovde, znaš, kao došli gosti, ja ih hvalim, ali ja se nadam da obe znate šta mislim o vama. A, hvala lepo. I kao osobama volimo... i kao pevačicama. Hvala. Mi volimo kompliment. Ova se ni da leti, ne. Da leti, pa poletela mala. A nešto nisko leti sad. Zato ne možeš se udaš, što stalno menja mesto. Polako skuplja. Možeš da... Opa, o, to je to. Jednom si i pokakila. Malo pre dok sam radio... Nekada i to mora. Meni je to mnogo važno, znaš. Ica, ako ti se pokaki u studio, to znači dugačak ugovor, znači... Ajde, nisu to pare. Znači, koleđ za ćerku. Da, koleđ za ćerku, da. Znači, novi auto, znaš to je. Da, da, da. Neće ona niđa. Znaš da ja sad imam mlađu ćerku, stari ima 19, mlađi ima 2 godine. I taman kad sam video izlaz iz tunela sa ovom starijom, ja sam napravio drugu. A izlaz iz njenog tunela verovatno nikada neću dočekati. Deca su uvek blagoslov. Deca su u stvari... Šta ja znam? To najviše vredi u životu. Love it. To je šta nešto, ja znam. Da. Ajmo sad ću ti kažem nešto, tebi ću da kažem. Ja ne znam, da. Ne, mi stalno roditelji pričamo da je u stvari... Te ne, neke, mi peglamo puno. Da, od druge do pete godine, zbog te tri godine divote, trpiš sva sranja posle do kraja života. Da, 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 da. To ti je ukratko roditeljstvo. Da, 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 da. Znači, te tri godine, to je kažu, to... Kažu, male brige, male deca, male brige, velike deca, mala piju mleko, velike. Velika krv, da, to je... Aha, da, dobro. Jel tako? Je za pogrešio nešto? I novčanik. I novčanik. Novčanik cepaju redovno. Novčanik cepaju, da, ubiš. Ti si donela bane, pa jesi probao, jesu dobre? Jesi mi ih ugrejao? Da, e ovako, ovde piše Ivan, naravno, međutim, ovo nisu... Ovako, ovde su čarape, Mane, za tebe. Ja sam tražila tvoj broj. Znači, ekstra smo. Nije, nego ovo je broj 5 za tebe. Oho! Mene najveći sam. Tako si me procenila. Tako je, ne, ne, ne. Na šta, nemoj, molim da se zezamo. Ja znam za čarape, ali sliku ću da sačuvam definitivno. Da, bravo, da. Slika je top. Meni je pre dobra fotka. Da. Da, i ono što sam žela ti poklonim, žela sam ti poklonim još jedan moj proizvod od naše kompanije. To su Caltex suplementi i vitamini. Za rast nešto. To je, ne. To je Imuno Digest Ultra Energy i imam još jedan tajno koji sam ti donela. To nećeš da kažeš ili? Pa reciš. Ja mogu da... O, libido imam. O, pa baci. Lepo mišljenje imaš o meni, znaš. Ali moram da ti kažem da... Ja moram kažem da si vidi samo, nemoj ništa da joj veruješ. Da. Znači, ovo su naši... Dobila sam i ja to. Tako je. Ovo su naše Caltex proizvodi. Za koncentraciju. Moram da ti kažem da ja, otkako koristim ove naše suplemente imunološki, i libido nije samo sada za ono što kad kažete libido, ne znam... Ne, libido je samo to, veruj mi. Ne, nije, veruj mi da nije samo to. To je najvažnije. Ovo je jedan multivitamin koji pravi jedno opšte podizanje organizma. Tako da kad budeš popio libido, uopšte ćeš da se podigne. Da se podigne. Dobro, pa eto. Vidiš da je to, e. Vidiš da je to. To je to. Sada ti kažem nešto. To je bitno. Ako neko sad izvedi ovde afričku šljivu, zvaćemo sami G-Show. Ne,
Jel vidiš da ja ćutim? Ja znam što... Ne, ne, sve je okej, sve je okej. Mnogo vam hvala što ste bile moje gošće, stvarno. Nadam se da nisam nešto sad vas tu smorio pretjerano. Mene pre malo, mene pre malo. Ja ništa, ja ti ništa u stvari nisam ni rekao. Pa hoćeš da kažeš nešto? Ne, ne, šalim se. Ne, reci slovo. Dovoljno, dovoljno, ne, ne, šalim. A, ne, znam šta je. Ja uvek kažem, znaš da ja uvek... Znam ja šta. Ne, ne, ja... Ja sam se izvukla ovo pute. Mi kad sedimo, kad pričamo, ona meni kaže, znaš šta, ej, ja ne volim da pričam. Ja kažem, dobro, onda sam ja shvatila ulogu, onda ću ja da pričam. Boga mi, mi smo se lepo ispričali. Divno, ja sam ovde da učim. Vidi, kada sam ja Brenu upoznala, ja sam tamo došla sa Dinom Merlinom. Ja sam sedela između njih, Brena sa leve strane, Dino Merlin sa... Pazi to, čujete vi mene? Lepa Brena sa leve strane, Dino Merlin sa desne strane, ovako, držali smo se za ruke. Ja sam bila između i samo slušala kao malo dete, oni su pričali i mene savjetovali, slušaj ti nju, ona dobro zna, ona kaže, da, da, slušaj ti mene. Znaš, ko može sa tim da se... Ja ću ti kažem nešto... Tako da slušam, ja više slušam i učim. Niko na ovom svetu ne leti tako visoko slučajno, tako da... Kao i ova ptica. Da, kao i ova ptica. Ja verujem. Prema tome, to se nije slučajno desilo i pripada ti sve ovo što si u životu napravila i što ćeš tek napraviti. Mnogo vam hvala. Stvarno vam mnogo hvala. Ne znam kad sam zadnji put imao ovako dve lepe žene. Ja baš sam to htela ti kažem. Uglavnom dovodiš muškarce, tako da... Da. Znaš zbog čega? Je drago što smo mi došli sada. Nema mnogo žena koje su nešto napravile u životu. Šalim se, šalim se, šalim se, šalim se. Ja uvek hoću da... Mi smo očekivali takav odgovor, a? Ja uvek hoću da dovedem žene, ali žene... Ne, molim te, ja imam jedan... Izbjegavaju da dolaze kod mene. Ne, ne, zašto? Mislim, ti si prvo jedan fantastičan sagovornik. Druga stvar, ja znam da si ti vodio emisiju 4,5 muškarca. Vodim i dalje. Pošto volim onu emisiju 2,5 muškarca. I imam predlog da napraviš 4,5 žene. Da ti kažem, hoćeš ti kažem nešto za to? Baš mi je drago da si to spomenula. Ja sam se pojavio menadžmentu jedne televizije sa tom idejom. Da napravim 4,5 žene, da budu 4 žene i ja da budem i po i u toj epizodi ko što sam i po i ovde. Da, da. Međutim, kada sam ja izdiktirao koje bih žene hteo tu, menadžment u kome su bile žene je bio protiv toga. Eto. Tako da nije do mene... Ja ne mogu da verujem, zato što ima... Ženi vuk. Tako je. Ne, ali ja lično mislim da postoji u ovoj zemlji postoji toliko pametnih i inteligentnih žena. Nije važno da je žena samo fizički atraktivna. Apsolutno sam. Ja sam, možda sam ja previše naklonjena na neki način ženama i poštujem žene koje rade i koje stvaraju nešto. I si naklonjenija ženama od mene, sigurno. Tako da ja želim tebi da ti napraviš emisiju, da se izboriš za to. Ako se budeš borio, onda ćeš se izboriti. Daću sve od sebe. Jer ima toliko pametnih žena koje vode kompanije, jako pametnih pevačica, sposobnih žena, zatim glumica, imaš naših žena koje su jako elokventne, drugo obrazovane, znači ne mora sve da bude reality show program. Ne, pa vidi, ti kažem nešto, kod mene žene stvarno dolaze često, sad mislim da mi ti ipak ne gledaš svaki petak, znaš. Baš ima žena u mojem, mislim. Ne, vidi, ja bi te gledala, ali ja radim. Ženama na Balkanu želim da im bude 10 puta bolje nego ženama bilo gde na svetu. Izbori se za ovo, verujem. Hoću, evo, nosit ću čarape, što god treba da uradim. Samo da žene budu na uzbrdici stalno, eto. Da, bravo, bravo. Iskreno mislim, to nema veze s bilo čim drugim. Još jednom veliko hvala. Hvala lepo. Ja mislim da ipak ima nekih poklona za publiku, to će Bane da reši sa publikom. Šta ti sad... Ima neki poklon za nas. Da, Bane, imam poklon za gošće, nemamo sad. Šta je se, Nida? Ja, možeš da... Izvini, hvala. Ja sam zaboravila, pa ne, vidi, ovo je pa od mene, pa za tebe. Hoćeš da ja? Ajde ja ću, pomoći ću ja. Eto, baš za tebe. Je li ima nešto unutra ili je neko pojeo? Ne? Ali ja mislim da je to ono čokolada. Jao, nemoj da jede. S druge strane, zato što... Dobre, Breno, bre, daj malo podrške, kao nemoj da jede. Ne, ne, nema da jede. Vidim, da, to je, to sam ja. Slatko za mene, to je. To je, tako je, slatko za tebe. Znači, to sam uradila, par čokoladica. Znači, tamo ima i QR koda za moj album. Ima, i da ti kažem, ne znam da li je ovo greška, ali piše Dođi noćas u moj san. Dođi noćas u moj san.
Ali ja u san, ne u stan, nego u san. Tako da, it's okay. Ja ti imaš disleksiju, pa ti znaš ono što je. Babi Milo, to i se snilo. Da, tako je. Tako se kaže. Još jednom, mnogo hvala. Drugog jutra, Sound Clash, Mali Kalemegdan. Kogod dođe, neće se pokajati. Ja sad ovde imam muzičku gošću koju bi mogao da nazovem i muzičkim domaćinom, a to je naša Ana Štajduhar. Ona će premijerno izvesti svoju novu pesmu Hoću, hoću. Sve se uklapa nekako u ovoj epizodi. I to je prva pesma sa njenog novog albuma pod nazivom Filter. Uživajte. I dođite posle reklama, doći komičari, oni su truba posle svega ovoga, ali plaćam ih pa je glupo da ih ne iskoristim. Uživajte. Ostanite sa nama. Rečenicu koju bi rekao robot dostavljaju u Srbiji. Izvini, ali imaš utičicu, se napunim kod tebe. Samo 5 minuta. Rečenicu koja su obećanja deci kada bi ih davali političari. Ako ne pojedeš supu, Đilas će te prodati Šolaku. Naslov bajke koju igramo. A Mile Dodik na RTS-u. Ciganije. Himalaya.
kakav aplauz dobijate, je. Što ja nisam komičar, jednom u životu doživim ovako frenetični aplauz. Biće, perspektivan si mlad. Ima, neće niko pruži priliku mladima, to je zemlja katastrofa. Preže 5 godina iskustva za junior. Dobro, gospodo, dobro reče, dobro došli, kako ste se, dobro? Dobro, nije loše. Dobro. Igrat ćemo se malo komedije. Johnny, jesi zgazi ovog ovanca od ove ptice? Ali ako treba, nije problem. Maš... Ne, vidi, ja sam u fazonu da se ptica pokaki na bilo koga od nas, da to znači lovu, znaš. Grupni? Kaki grupni? Kaki grupni, evo može na Baneta, recimo. Može. Oto. Tebi ne bi smetalo, imaš lepo plavu košu, ja se dobro vidi. Tačno, da se dobro. Ja statistički Banetovu glavu najveća šansa da pogodi. Realno da. Realno da. Dobro, igrat ćemo se ove komedije, pre toga samo ako ste raspoloženi da vidimo šta smo naučili prethodne nedelje. Može? Može. Dakle, šta smo naučili prethodne nedelje? Da je Beogradski maraton pokazao da se od centra do Novog Beograda i nazad može stići brže peške nego kolima. Da je desnica organizovala skupi šetnju u Novom Sadu jer je ravana. Četnici su u godinama pa da izbjegnu u Zbrdicu. Da su lokalni izbori na Kosovu završili tamo gde su i organizovani, u kontejnerima. Da su 1. maj i Uskrs toliko blizu da moramo da uzmemo slobodne dane sledeće nedelje da bi se odmorili od hrane. Realno. Da Vojska Srbije ima češće priredbe nego dečiji hor Kolibri. Realno, priredbe, da. Priredbe ima hor Kolibri, Vojska i Kesić. I Kesić. Tako, da. To je to od priredbi ove godine. Gde ćete za 1. maj? Ili imate neku organizaciju nešto? Šta si ti u Nezvereni? Ili te neko juri? Šta se dešava? Gledam gde ptičica. Da, on, ptičicu juri, pa, radimo i sve. On je komačak Silvester, znaš. Mislim da sam video pticu. A da, ali neću da pojedem, nego... Ne, ti samo radi emisiju. Vratite, pusti ptice. Je, sve okay. Treba te postaviti. Ne idemo nigde, idemo da gledamo ptice. Praviš neki roštilj na Mirjevu? Da, roštilj 1. maj, odgovor. U svom dvorištu. Da. Jel dolazi neko? A? Pa Đole. A piškitel, dolazi neko. Doći će Đole. Ko? Đorđe. Yeah. Dobro, ćemo da igramo ošte. Pa nije nego, jel tako? Jeste, ja, da. Dobri recept. Mačak si ili odličan recept. Mislim da... Kasnije. Ajde posle, kad dođe ovaj deo da ljudi čekaju Survivor, tu ćemo jedan recept za... Kasnije, tako. Za hvatanje ptice. Za neki kvalite. Za pticu na roštilju za 1. maj, daš. Tako da, predlažem da igramo ove naše rečenice. Može? Da, da. Da bi igra bila... Jesi vidu? Da bi igra bila regularna, ne... Po što se sklanjate, čoveče? Ako vas pokaki ptica, dupla penzija. Ja bi se poturio. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Pazi, bolje mikrofon u ruci nego vrabac u studiju. Za malo. Opa! Evo je. Znaš šta mi je jedino palo na pamet da bi moglo da bude rešenje, brate? Ako uđe sad ona mačka koja inače dolazi... To bi bilo rešenje. Da. Mačka bi rešila ptičica. Da se spoje mačka iz Utiska i ptica iz naše emisije. Nije to mačka iz Utiska, to je mačka iz United Media. Da. Znači, ptica je samo naša, a mačka je od svih nas. Tako je, ptica je samo naša dok ne dođe ovi popodne što snimaju. Dobro, ja predlažem da igramo rečenicu koju bi rekao robot dostavljač u Srbiji. Znači, znate da su izmislili ove robote dostavljače. Dakle, rečenica koju bi rekao robot dostavljač u Srbiji. Robot ti donosi klopu na vrata, a ti kenjaš da je čorba hladna. Brat. Nemoj da me plaćaš u metalu, uz jebu mi se sva kola. Jeste malo hladna pizza, uhvatio me update sistema u Cvićevoj. Rečenica koju bi rekao robot dostavljač u Srbiji. E, nije ovo posao dostojan robota. Izvini, ali imaš utičicu, se napunim kod tebe. Samo 5 minuta. Robo narkoman. Da. Nije robot narkoman, nego je robot dostavljač. E, ali krizira. A robot je narkoman, zašto slomi iglu uvek, znaš. Da. Yeah, trc. Izvinite što kasnim, brojevi nemaju logiku, pa sam se izgubio u blokovima. Predrasude.
A imaš utičicu, hvala ti je, samo me uštekaj. Rečenica koju bi rekao robot dostavljač u Srbiji. Biće gotov za dva minute. I ti ove zoveš napojnica, a cene mašinskog ulja stalno rastu. Rečenica koju bi rekao robot dostavljač u Srbiji. Nažalost, gospođice, nemam tu funkciju, morat ćete da me platite. Brate, kako ti dobro struje. Ne gubi napad. Nema padove. Trebalo je da čitaš pažljivije. Ja sam robot zlostavljač. Rečenica koju bi rekao robot zlostavljač, dostavljač u Srbiji. Tu sam za 0-0-1-1-0-1-0-1 minuta. Ajde, Johnny. Daj, što ne naruči neko nešto toplo da greje malo bateriju. Ajde. Izađi, sretene! Nisam Robocop, donosam ti ćevape! I'll be back. Terminator. Znam nego, brate, ne znam da li si primetio. Plug me at the back. Da nisam primetio. Miko, vrati mi nogu, pa kome ćeš da prodaš titanijom, keveti? Kako će Dubaj da se usmeći? Ne radi ti lift, pa i ja se evo gasim. E, pa probaj popite. Samo ne Valjevo. Priča se da su pre par godina tamo od mog ortaka X800 napravili kazan za rakiju. Dobro, li imamo još neku možda? Ne. Nema. Da li Bane fali struje? Možda neko iz filma ima. Ne. Izvinite što kasnim, zaglavio sam se u liftu, zaljubio sam se. Dobro, je li to to? To je to. To je to. To. Je to! Dobro, igramo rečenicu koja su obećanja deci kada bi ih davali političari. Dakle, obećanja deci kada bi ih davali političari. Izvolite, gospodo. Ti si sada mala zbog žutih, ali lično ću urgirati da porasteš olek. Neće tebi više Steva govoriti da si klempav. Jeste, to ti je rekao. Obećanja deci kada bi ih davali političari. I ukidamo spanač. Ima da hapsim za gram spanača. Spojit ćemo zimski i letnji raspust, a veliki odmor će da napravi Kinezi da bude ceo dan. Ako ne pojedeš supu, Đilas će te prodati Šolaku. Obećanje deci kada bi ih davali političari. Ti prestaneš da me pitaš ta nezgodna pitanja, ja tebi dam čokoladu. Deco, vi ste naša budućnost, a ona je u našim rukama. Obećanja deci kada bi ih davali političari. Biće džeparati za tebe, ali baka prvo daje nama. Evo, ako reći ćemo svima da si đak generacije, pa ako otkriju istinu, rećemo da ocene nisu bitne. Evo, vidi, teče će prestati da te pipka ako obećaš i ti teči da ćeš glasiti za njega kad porasteš. Obećanje deci kad bi ih davali političari. Dobro, vodim vas u Pavkić, a molate, pojete sva govna koja ste izaslali. Obećavam, pare od rođendana pošteno delimo. Pola u porodični fond, pola meni i sve što ostane tvoje. Obećanja političara deci, obećanja data deci, kad bi ih davali političari. Ove nećeš, ali dobit ćeš one patike što tek treba da izađu.
Ne znam, teško je, znači nikad nije bilo teže. Biće povuci potegni, ali ne sumnjam da ću ti na kraju kupiti žvake, okej? Okay? Obećanja deci kada bi ih davali političari. Okej, okay, kupit ćemo lizalicu i tvojoj sestri, ali razmisliš, tako ti nije stvarno sestra. E, Bane, čekaj, ajde odigramo jednu igru. Ajde. Ja uradim prognozu tvoje fore, a ti je onda kažeš. Izvoli. No pressure. Jeste, Zorana se ispisala iz škole, ali tebi će biti super. Ja, kao da sam znao. Dobro, ali imamo još neku, nemamo? Pa posle ovoga. Posle ovoga, šta reći, je tako? Dobro, gospodo, da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! Predlogi da kaži. Za sledeću epizodu, Bane, da uvežba da mu stavimo povest preko oka i da ima zebu na ramenu kad unosi. A kao ovaj, kako zove? Long John Silver. Da. Pa kad odnese mikrofon, se vrati i kaže, I'll be back. Ne, molim te, znači... Pak. Điđa čita samo krajeve rečenice. Ne, početak. A ne, kraj. Znači, čita od pasada. Znači što ide u Dubaji pa čita s desna na levo. Tako je, da. Krenuo se tim arapskim pričama. A i čita mange stalno, pa onda to ide. A u Dubaju radi od ozdo na gore. U Dubaju radi samo dole. Da. A, samo dole? Samo dole radi, da. Dobro, hoćemo da odigramo možda jednu bajku. Nismo igrali 100 godina bajku, a? Može. Može. Dobro, na redu je bajka. Evo, vreme da odigramo bajku. Nismo igrali bajku, ima 100 godina. Za slučaj ste zaboravili, ovaj crveni šešir predstavlja humor na televiziji. Zovemo ga šešir humora. Neki kažu i šešir umora, ali to su zli jezici. U svakom slučaju, momci, znate pravila, igraćemo bajku. Jedan od vas treba da mi kaže koji je naslov bajke koju igramo. A Mile Dodik na RTS-u, Ciganija. Bila jednom tri brata, RTS 1, RTS 2 i RTS 3, i rešili da sagrade javni servis. I da pozovu Mileta Dodika kada on gostuje. Seo Mile preko puta Gorislava, kaže, Gorislave, možem nešto... Gorislave, možda me pitaš nešto o našim domaćim sportistima, da vidiš kako ja imam visoko mišljenje o njima i kako... Johnny? I kaže Gorislav, da li se vi zalažete za slobodu govora? On kaže, naravno, ja sam za to da svako govori. Ko ćeš to raditi? Pitaj me nešto o sportu, kaže Gorislav. Može, kajakaši, Dodiče. Šta misliš o domaćim kajakaškom prvenstvu? Kaže Dodik, hoće ovo ići u program? Kaže Gorislav, neće, udrite samo. Kaže, što ću ja udrit sad? I krene mi je. A sigurno neće ići nigde, neće izaći iz ovog studija. Kaže, ma to je među nama, kaže Gorislav, ne sekirajte se ništa, samo prije. Ja, evo, ajde onda iskren da budem, ako će bude među nama, ja bi kajakašim, ja bi uz ono... Kajakaše u laktaše, i to će biti slogan, kajakaše u laktašima, i odmah roštilj, ja tu vidim već sve igračice će biti i to njima raja se skupi. Ali meni je najvažnije ovdje, ako je ovo među nama, nemojte da emitujete, šta ću ja na Novoj S, znači ja sam došao na RTS. I imam još jedino što gore od kajakaša, to su ovi Đokovići, bože ti sačuvaj, to je tako, to je, i ovi njihovi saradnici, to je. Johnny. Ja mislim da prosto to nije u redu, nego ja sam čuo da vi ovdje imate neki kvit, ja volim Srbiju i to... Ja volim Srbiju, ali ako ja nešto više volim, to su ove Đokoviće. Koliko su oni laki za saradnju, ljudi? E, to je nešto nevjerovatno. Kajakaši Đokovići. Ja, vidi, ima onaj Srđan što vodi kajak, onaj prvi u napredu kajak. Ono što viče, ajmo, ajmo. E, on, ja njega jednom sreo tu na Perućicu, ja nešto prelazio dolje. I ja, evo sad, kad već pričam ovako među nama, ja, meni uvek Nadal bio simpatičniji od tog Đokovića. Jer njega zovu Bika, što ja volim Biko krenuti tamo na Banja Luku, to... Zvani. I treba to organizovati kajak prvenstvo, ali što kažu, ko organizuje kajak će se, ko ne organizuje kajak će se i on. Tako da... Dok smo mi isto mislili tu neko jezero da napravimo tamo za turnir i onda nam jeftinije je bilo da napravimo ovo za tenis, ovo, ali mislim drugačije smo mi to isplanirali do kraja trebalo. Da, mi smo planirali da to bude kajak, ali umjesto vesla smo kupili rekete, pa ono kroz vodu onako teško ide, pa smo rešili, ajde da to bude za... I kaže Gorislav, ne znam da li znate zanimljivost da je kajak palindrom, kaže Dodik, nije nego čamac jebeš. Hvala gospodo, hvala, gledamo rubriku, stigla me pošta. Dobro, vreme je za rubriku Stigla me pošta. Gledamo tu rubriku, krećemo od mesta broj 5.
Pokačila ceger njemu na ruku, kao da se vidi, da ga udari neko. Ne, teče malo popio, znaš. Mesto broj 4. Ekstra! Ekstra! Nisam to očekivao se lopta da ne uđe. Mesto broj 3. Mesto broj 2. Pa sipo je. Sipo je. Da. I mesto broj 1. Pažljivo gledajte. Pobednički video poslao je Milan Gordanić iz Beograda. On je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na vcposta@gmail.com. Sada nam je ostalo taman vremena malo da čujemo tvoj recept za... A recept za roštilj je jednostavan. Znači, pravite ga kao svi drugi. Nema to nešto mnogo filozofije. Ali ima jedan zanimljiv recept za pastramku na roštilju. To nas ne zanima. Ali vrlo jednostavno, pošto nije posno. Ajde. Znači, kada radiš pastramku na roštilju, obavezno mora slaninom da se namaže roštilj. Da, i? I onda je fantastično. A zar se ne maže slaninom roštilj generalno šta god? Ne, ne, da, maže se generalno. Svi u fazonu kao, jao, riba je, kako mažeš roštilj slaninom? Slanine ide i na ribu, pogotovo kad ide preko roštilja. Ili nađeš masnijeg soma nekog, pa god... Ne, ne, ne može, som je mnogo masan, samo... Znači, hoćeš svinsku mast na ribu, nećeš riblju mast na ribu? Ne, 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 svinska mast na ribu. Znači, ulje na ribu... A što ne urolaš pastramku u slaninu? E, smetaju kosti. Prije nisi razmišljao o tome, malo sam te presekla. Nisam, moglo bi, da. Johnny, imaš ti neku poruku za gledalce Survivora? Ovo što o čemu Bane priča, o tome možete samo da sanjate i ko vam je kriv što niste na pravomajskom roštilju, nego gde su oni već? Ne, mislim to da gledalce, ne na takmičare. A na takmičare? Gledalce su uglavnom kod kuće, jebim se zove, ovi gladuju, oni gledaju. Ništa, gledajte u životu da budete na ovakvim događajima kao što radi Bane, a ne u Survivoru. Jel imaš ti niđa neki? Moramo neke poruke da pošaljimo. Gledalcima za prvomajske praznike, dok jedete, mislite na ljude u Survivoru. I kako je njima? Mislim da se to neće dogoditi. Čiđo, ti si jedini učestvovao u Survivoru. Jeste. Koliko vama, učesnicima Survivora, znači podrška gledalaca? Da, nama je to sve. Mi sve vreme dok smo tamo gladni, mi razmišljamo koliko to ljudi gledaju. Nemam šta da jedem, ali bar me ljudi gledaju. I meni je sad iz tog Survivora ostala trauma. Ja sad merkam ovu ptičicu što leti po studiju. Niste jeli neke ptice? Ne, nismo ju ulovili, inače bi pojeo. Čekaj, zar niste jeli bre one ptice u jajetu? Ti si, ti nisi, nego je Dušan. Bi ga ja da sam došao dotle, nego nisam mogao neke oči ovolike da pojedem, pošto mi je bilo baš gada. A voliš patku, a? Ali dok je u fetusu. Dok je u fetusu. Najslađe. Samo u fetusnu patku voli. Ali oči su odlične, one su pune belančevina. Ja imam najvažniju poruku za gledalce Survivora. Samo ne boj granica. Znaš da uvijek to ne... Nema blage veze sa životom. Ne, ali imaš onako poruka, slušajte, momci, devojke. Imaš dve pametne poruke, samo nebo je granica i klincima da kažeš možete sve što poželite. Ili možda i kažeš ovako, znači godine su prošle pune muka, ginulo se za slobodu nemo, ili s pesmom umjesto jauka. Biće nova epizoda, mi vam se kunemo! Sutra uveče na istoj ovoj televiziji, 4 po muškarca s Ivanom Ivanovićem. Laku noć, laku noć.